Ok. Pozdrav, moja draga lepotica. Ja sam malo pre snimala video za vas i apsolutno, znači, apsolutno nisam kontala da tako imam debilsnu frizuru. Znači, skoro sam zaboravila. Ja sam oprala kosu i osušila onako na brzaka bez ikakvog ono cilja. Znači, zakačila žnalicu, bila mi je tu leti, ne znam što smo radile, ja nju ispratila. Sela da snimam i znači zdravo, zaboravila sam. Tako da, eto, imat ću jako lepu frizuru u ovom pređešnjem videu, što da kažem, ali dobro, ok, skroz je, sad je sva oprana pa je onako, znači, luda, ok, nebitno. Znači, ono što hoću da vam pokažem sada jeste da sam ja juče bila u demu sa mojom dragom drugaricom, koleginicom. Ovdje na YouTube-u, znači sa Sonjom Kane i ona je jedina koja zna šta će sada biti u ovom videu. U stvari nije, ne znam u potpunosti, pošto imam ovdje dva spojena shoppinga, hola i eto, htjela sam to da podelim sa vama, neke stvarčice koje sam kupila. Juj. I znači, juče sam se zaklela. Ja više, haksi, pa mislim stvarno. Ja više u životu ne idem, znači, sa tašnama, ja tašnu, ja sve tašne ću da bacim i da podijelim, ja ne mogu, znači, ja sebi kupujem ranac. Toliko su me juče leđa bolila, znači, vukla sam ovu tašnu, nikad više, znači, vraćam se moje staroj ljubavi, mojim rančevima. Ne mogu, jako mi smeta, moram ja tu da sklonim sa čela. Pa da sam dugo imala jako šiške, pa, su mi se već smučile. Uglavnom, znači, krećemo fokus. Ovako. Prvo imam da vam pokažem ovaj Palmolive. Znači, dok sam se naložila, gledala sam Aleksandru S. i ona je toliko pričala kako je super neki kokoa, nemam pojma šta, ovaj Palmolive. I tražila sam i nije bilo kod nas ništa. I onda sam našla ovaj kokonat neki 100% natural. Nemam pojma. Pampering Touch. Evo ovako izgleda ova bočica. Jako je lepo, sviđa mi se to što je tako ljubičasto. Miriše predivno. Jo, što je lijepo miriše. Ja ne znam šta ovi pomoli, baš su se nešto ono profurali. Super su im ovi. Sviđaju mi se totalno. Tako da je to prva stvar koju sam uzela. Dalje, uzela sam ovaj Cherry Vanilla Body Scrub. Ja sam vam rekla, znači, da ovaj body scrub ja bolje u životu nisam probala. Stvarno je fenomenalno nešto, ovaj frutini. Imala sam od banane i kokosa, ali tako bilo. Onaj plavi koji sam, nažalost, potrošila jako brzo. I uzela sam sad ovaj da probam, ovaj kao neki cherry. Miriše predivno. Znači, predivno miriše. Evo ako izgleda. To je druga stvar. Znači, stvarno svakom preporučujem taj predivanje. Zatim, Pantene Prove, ja ne mogu bez ove maske. Definitivno, ovo je nešto što obožavam, što moju kosu leči i ne znam, jednostavno, kad posle ovog moja kosa je kao svila, ne znam, bukvalno ako dođe mi sam u sebe, ovako češka koliko mi prija. Koliko je lipa na dodir, tako da stvarno, devek je savršena maska. To mi je ono staple, to uvijek imam. I naravno, Max White Optic. E da, znači, toliko dobijem puno komplimenta od vas, devike, hvala vam puno. Kako imam bele zube, kako su mi zubi ovako i onako. Ja ne znam, stvarno nisam bila svesna, su moji zubi tako baš bili. Ja mislim da je to do ove kamere koja nekako, ne znam šta radi da to tako izgleda. Ali ne znam, možda i do ove pastice, nemam pojma. Ne znam, ja u prirodi sebe kad pogledam, meni je sasvim obično, ali ne znam. Možda sam navikla sebe da gledam, pa ne primećujem svoju lepotu. O bože, okej. Znači, uzela sam, nikad nisam do sad probala ove Schwarzkopf. I ovo sam videla kod Nataše, znači Nataša, ja mislim da ima crven ili tako nešto. I ja spožela to da vidim kakav je Schwarzkopf. Kupala sam mami, ona kaže da su super. I rekao, ajde, uzela sam ovaj Liquid Silk Shampoo, Smoothens and Intensive Shine. Aha, Smoothens and Intensive Shine for hair like silk. Oh my god. Hair repair with Liquid Keratin Complex. Evo ovako izgleda, znači to je ova roza. Lijepo miriše, onako, fino miriše. Malo kao neki limun da se osjeti. Interesantno.
Ugasila sam ovaj jedan reflektor, pošto ima dva u stvari. Nadam se da je okej ono za svetlo. Malo mi je postalo vruće, ono, ne mogu da izdržim tu temperaturu. Kupila sam ovaj Dahlia. Da li je neka od vas probala ovaj Dahlia? Znači, hair care, shampoo, liquid keratin, weightless peel quad 44, ne znam što to znači, oil nutritive thermoactive protect total repair and care devitalized hair complete regeneration. Sad sam sve pročitala. Uglavnom ovaj brown neki, tako je ova bočica. Jako lepo miriše. Interesantno nekako, nemam pojma. Da li je neka od vas probala ove njihove, nikad nisam Dahlia šampune probala. Interesuje me kakvi su i koje je vaše mišljenje. Pošto sam apsolutno, apsolutno oduševljena ovim Bioten, šta je ovo, neki skrab, jel? Samo što sam ja uzela ono i za normalnu i mešovitu kožu narančasti, ovo je baš za suvu kožu, fenomenalan je, znači svakoj devici preporučujem, ovo je nešto, ne znam, savršenstvo. I naravno, uzela sam moj Deep Moisture Soufflé, e sad ja ne znam, ja kontam da je ovo, piše for dry damaged hair, ja mislim da je to isti onaj što je bio, samo što je onaj bio zlatna bočica, ne znam da li se sećate. Ovo je sad neka, ima neke kockice na sebi, ako malo je čudno izgleda, ali lepo je, mislim da je to isti taj, ne znam, ako se varam recite mi slobodno u komentarima. I uzela sam još jedan Schwarzkopf šampun da probam, pošto još to je lepo. Divno miriši, ovo mi se baš sviđa. Oil Nutritive Shampoo. 7 Nourishing Repair Oils, znači 7 različitih ulja. Tvrdi da ima. Anti-Split Ends and Shine. Longer Hair Prone to Split. Aha, ovo je za krajeve ispucale, znači šampun. Tako da, vidjet ćemo. Ok, sad vam se javljam s ove strane, pošto mi je druga kesa ovde. Znači, nemam više mesta, sve ovdje pomeram. Ovako. Znači, kupila sam sebi pre svega ove kotone, kako se očita, nemam pojma, 100% pure cotton. Obožavam, ja sam stalno koristila one Nivea, a još te nisam kontala da su bez veze, zato što su mali. I ovi su mi mnogo bolji, baš zato što su ove puhnice veće, znači ovi tuferi. Inače, naučila sam da se ne kaže tuferi, nego tuferi, znači, hvala vam devojke što ste me ispravile. Kupila sam, zato što sam oduševljena, probala sam one od cimeta i od, šta je ono bilo, cimet i pomoranđa i maslinovo ulje, ne, i arganovo ulje, nemam pojma, neka kombinacija uglavnom. Oduševljena sam i kupila sam još jedan, ovo je sa pirinčanim mlekom i sa ovim maslinama, predivno nešto, znači ovo sam kupila i mami, ovo miriše, devojke, fantastično, predivno nešto. Predivno nešto, znači Green Pharmacy, nula parabena, nula silikona, nula PG, šta god to bilo, znači 500 ml, fenomenalno, i bočica je tako, ne znam, fascinantno izgleda. Ovo čudo uopšte nije skupo, ne mogu sad tačno se setiti, mislim da me ovo izašlo nekdo oko 250 dinara, znači pola litra, jel? Tako da, svaka čast. Dalje, naručila sam, nisam naručila nego sam kupila. Kupila sam ove za suvu kožu Bioten, zato što sam oduševljena i htela sam još, znači evo ako izgledaju. Znači one su isto 100% bez tih nekih štetnih stvarčica. Ovo sam uzela, ne znam, da li je neka od vas, znači kaže sa mlijekom od slatkog badema i ekstraktom lanenog semena. Normalna kosa sa lomljivim krajima. Ovo je kao one minute maska koja, nemam pojma, znači da li ste probali, ja nikad nisam probala njihove Marcellas stvarčice za kosu, nisam probala ni šampone, ni ove maske, ništa, tako da vidjet ćemo kako je. Jako interesantna ova bočica, ne znam da li možete da vidite, onako skroz se sjajima i nekih duohrom u sebi, kao nešto ruza, zeleno, nemam pojma, trip. Radim se tu da isprobam. Konačno sam uzela ja sebi ovaj Balea dezodorans bez aluminijuma. Ovo sam vidjela kod Aleksandre da se njoj valjda ne sviđa. Ne znam šta je ona nešto pričala, uglavnom zapamtila sam da je nešto negativno. Ali hoću da probam ipak. Što divno miriši, jako lepo miriši.
ovo je valjda breskva, nektarina i kokos. Ove, i vidjela sam i kod Sonje na njenom kanalu da ona ti njih koristi i rekao, ajde, ovo ću da probam ja. Ove, e da, konačno sam uzela ono što Baby Rita non stop spominje, a to je ovaj 8-1 i još neke moje koleginice su hvalile ovaj proizvod, znači ovo je Total Action Intensive Nail Conditioner, tako da vidjet ćemo kako će to da bude i, ove, i kako će da reaguje. Tako da uzela sam to da testiram. Uzela sam, naravno, Batiste dry shampoo klasika. E, uzela sam ovo, ja ne znam šta je ovo, ali ja, sad ću ja to odmah isprobam. Sad ćemo mi to da vidimo. Ovo je kao neka krema sa, ovaj, sa gliterom za noge. Sad ću ja to vam odmah prijaviti. Aha, ima glitera, nije neki ogroman. Ali vidi se fino to. Ne znam da li, ne verujem da možete da vidite to. Ove, ovo je kao, znači, za noge. Ne možeš da ti se šljašte noge. I ove, jako je to meni bilo ovako slatko. I ja sam to odmah uzela čim piše šimer. Daj. I još jedna stvar, a to je ova divna, egzotična, znači papaja and butter milk. Hand cream, ne znam, nemački, ove, od Bale. Evo ovako izgledam. Nacrtana je papaja. Ove, jako lepo miriše. Znači, devojke, predivno miriše. Predivno. Ove, tako da, eto, to ćemo malo da testiramo i da vidimo. Eto, drage moje, znači, to je sve. Ho, ukoči se ovde. Nadam se da ste uživale u ovom holu. Nadam se da vam se dopalo. Eto, žela sam da podelim to sa vama, a i ovaj, devojčica na Instagramu mi stalno traže kad će biti neki haul, kad će biti neki haul. Evo ga mali haul, nadam se da ste zadovoljne. Ovaj, mislim, meni toga nikad dosta. Ovaj, i tako, e, ovo me baš zanima kako je, baš me zanima. Ovo je Dalija, interesuje me kako je. Uglavnom, ljubim vas puno devojke, hvala vam puno divnim komentarima, sabujte se, šerujte, make my day happy, ove, i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!